Pa znate kako, svako nosi svoju odgovornost, ne bih sad ja nikog da prozivam ili upirem prstom. Znaju oni koji su radili, znaju i mi da smo sve obaveze koje su do nas stizale izvršavali redovno i što se tiče Radio Pirota i što se tiče škola. Kako je napravljen gubitak i kako su napravljeni neki postupci, ispituje se neko drugi.